prvo je postala ta ideja u meni za koju sam ja bukvalno živa. Mislim, ja i sad živim za tu neku ideju, znači sloboda, ovaj, biznis, gradiš nešto, stvaraš. Tako da sam se ja tome skroz prepustio na mnogo a, dubljem nivou nego što je sam biznis. Znači, zaista sam se tome istinski posvetio. I to onda kažem, šta god da otakneš s takvim pristupom, ti ćeš u tome uspjeti. Sam nisam krenuo da učim aktivno, znači da ono, bukvalno, ne znam, sedim u kafiću, ja vadim telefon i gledam ono, forume neke, čitam i to je da je išlo do, do zaluđenosti. A sa 19 je to počelo da se isplaćuje. Sa 19 sam osetio kako izgleda uspeh, shvatio sam da sve ono što sam pričao ima smisla, iako nisam imao puno isto mišljenika. A, dokazao sam i sebi i drugima da to funkcioniše ekstra i ja sam rekao da ću ovome da se posvetim, to je to a, uh, posle toga sredi jedna duga pauza neuspeha, to je ne duga, pa, duga pauza od uspeha, znači mnogo neuspeha se tu zaređalo i počneš da gubiš motivaciju i onda se tu vidi koliko je ko istaren.